Ja sam gamerska generacija, mi smo svi odrasli na video igricama i samim tim smo prirodno probavali sve druge slične stvari. Tako da i dan danas, mislim, u principu jesam i dalje video gamer, ali u mnogo manjoj meri nego što se bavim društvenim igrama. Ono, gledao kao klijent Gospodare prstenova, čitao te knjige i igrao slične igrice, svi smo se mi naložili u nekom momentu na tako nešto i onda tako prirodno je manje više došla ta, kako kažem, gradacija ka tome da igraš takve igre na tabli. Često mi ljudi pitaju, je li teško je ovo reći? Verovatno Kaverna, moja omiljena društvena igra, mislim da je onako, kako kažem, optimalno baš napravljena, nema ni jednu bukvalnu manu. Izuzetno zabavna, izuzetno taktička, mislim da je samim svetskim rang listama se kotira u top 5 najboljih, tako da mislim da je to moj izbor. Da. Interesovanje je prilično veliko, prijave idu onako prilike kako smo i očekivali. Znači, društvene igre, kao što kažem, znači nisu još došle taj do nivoa video igara. Tako da, mi sad očekujemo, na primjer, u igri X-Wing koja je jako popularna u svetu, da imamo recimo 25-30 učesnika, što bi bio najveći turnir nikad u Srbiji. Recimo, ili ima devojaka možda koje su se prijavile na ovaj turnir? Nema. U X-Wingu ima dve devojke, mislim, koje su se prijavile. Devojke onako više igraju igre bukvalno radi same zabave, nisu toliko kompetitivno nastrojene. Mogu s ponosom, u principu, da kažem da ih ima sve više i više, da sad manje više dolazimo do nekog nivoa, možda čak 50-50, ako se tiče tog casual gaminga, tako kažem. A što se tiče tako turnirskog i kompetitivnog gaminga, tu ipak muškarci dalje dominiraju, tako da ih nema za sad u tom nekom broju većem, ali eto ga, šta je tu je. Ali generalno rečeno, u Novom Sadu može solidno da se igraju i društvene igre i video igre, dakle imamo dobar izvor zabave. Apsolutno.